Situacija u našoj ekipi je veoma dobra. To pokazuje i ova utakmica koja je odigrana sa Niškim Radničkim. Pokazuje kompletna atmosfera. Sinđelić, rekao bih, dolazi u trenutku kada se i kod njih dosta toga promenilo. Tako da će, rekao bih, ovo biti jedna utakmica koja će imati taj prefiks derbija, ali će biti i više od samog derbija. Da li, pretpostavljam da vi smirujete loptu, međutim ja ovo govorim zbog raspoloženja nas ovde u gradu. Pa dobro, ta pobednička atmosfera treba da se gradi i mi smo na dobrom putu da to napravimo na onaj pravi način, onako kako svi očekujemo. Imamo jednu seriju pobjeda iza sebe i dobrih igara. Rekao bih slobodno da svaka naredna utakmica je bolja od one prethodne, što nam daje jedno samopouzdanje i očekujemo da taj trend nastavimo i u nedelju. U kojoj meri vas opterećuje to da ste prošle godine sedeli na klupi Sinđelića, sada ste ovde? Da li ima pozitivnog u tome što ih znate i sa druge pak strane živite u Nišu? U kojoj meri to doživljavate kao utakmicu koje će možda neko u nekom trenutku nekada negde da vam nešto prigovori? Kako razmišljate? Želim da tu vašu ljudsku dimenziju tu sagledam. Ma, apsolutno, ja sam profesionalac, smatram da je teren jedino merilo, znači tamo gde radim, tu mi je srce, u ovom trenutku radim u Pirotu, u Radničkom, i apsolutno želim da napravim najbolje što mogu u ovom klubu. Pre svega, ja stvarno bez lažne skromnosti u poslednje 2-3 godine sam navikao na dobre rezultate i prošle godine sa Sinđelićem, ove godine nadam se sa Radničkim, to je moj jedini motiv. Radnička je na prvoj poziciji, dolazi Sinđelić, imali ste ove nedelje i ovu proveru, virus je napao neke igrače, kako vam je što se te strane tiče i kadrovska situacija, a i sveukupna atmosfera? Dobro, uvijek ono što se kaže, bez koga nema, bez njega se mora i može. Mi gledamo da napravimo, ja sam to govorio od početka, da napravimo ekipu od 20 igrača koji u svakom trenutku mogu da ostvare rezultat za nas. Očekuje nas jedna teška utakmica, dolazi nam jedan odličan protivnik. Dolazi nam protivnik o kome mi sada manje znamo nego oni o nama. Prosto dolazi novi trener, on ima svoje ideje. Svako od igrača koji je na platnom spisku i u mogućnosti da igra će poželjeti da se dokaže novom treneru i da se sada mešaju nove karte. Mi u ovom trenutku ne znamo kako moj bivši učitelj Slobodan Hradilović, koga izuzetno cenim, kako razmišlja u ovom trenutku. On je bio u sredu, odnosno juče, i gledao utakmicu protiv Radničkog koju smo mi igrali kontrolnu utakmicu. Sigurno će i posle te utakmice otići sa određenim utiscima koji će mu pomoći da napravi najbolju strategiju. Što se tiče vaših igrača, Spasić ima virus, Tolić ima virus, Stojković nije igrao juče. Kakva je tu situacija? Da li se zdravstveni bilten popravlja? Vidim da su danas Miloš Nikolić takođe, vidim da su danas, evo Miloš pokazuje da može, vidim da su danas svi spremni za trening. Pa dobro, ja kažem, imali smo par igrača koji su što zbog povrede, što zbog virusa propustili ova 2-3 dana. Danas je posljednji dan da se oni uključe u rad, ako neko od njih ne bude trenirao danas, verovatno nećemo ih računati za njega u nedelju. Apsolutno smatram da samo najspremniji oni mogu da istrče na teren. Tako da, kažem, posle ovoga treninga ćemo malo više znati. Ima li u Sinđeliću da ste čuli da neko može, ne može? Pa ne bavim se previše. To je ono da, ali nije bitno. Da, nije bitno. Pa dobro, svakako, ja gledam pre svega svoju ekipu da je namestim najbolje što možemo da igramo. Ako, kažem, mi igramo našu igru i damo sve najbolje od sebe, bez obzira kako protivnik, on će imati težak. Što se tiče njih, znamo samo da su čuvali igrače u prethodnoj utakmici da bi izašli u najboljem sastavu protiv nas u nedelju. Izuzetno znači da naprave dobar rezultat protiv nas, jer na taj način nam uzimaju bodove i smanjuju tu razliku između nas i njih, nadajući se, evo i danas čitamo u novinama, da imaju neke ambicije
da se uključe u borbu za sam vrh. Naravno, mi pokušavamo da tu razliku napravimo što većom i da na zimu odemo sa jednom razlikom, ali svaku utakmicu uzimamo za sebe i gledamo samo narednu koja dolazi.